Ja predlažem da krenemo. Dobar dan I dobrodošli svi koji su danas ovde. Nama je veliko zadovoljstvo da I ove godine, kao I u nekoliko prethodnih godina, budemo u prilici da na ovom našem značajnom biznis forumu prezentiramo rezultate naše PwC globalne ankete koju svake godine sprovodimo među generalnim direktorima u svetu I onda tu istu, naravno, anketu sa istim pitanjima sprovedemo I sa domaćim direktorima, tako da smo I ove godine imali priliku da porazgovaramo sa praktično najrelevantnijim direktorima koji vode najveće I najuticajnije poslovne sisteme u Srbiji I želimo, naravno, da podelimo neke od naših nalaza koje će svakako... za koje ćete, verujem, znači da su interesantni I u komparaciji sa tim kakvi su globalni sentimenti, šta naročito naši poslovni lideri smatraju da su teme koje su od značaja. Dakle, da jednom rečju, nešto što PwC inače tradicionalno prezentira na Davoskoj konferenciji, taj globalni naš rezultat, da mi prenesemo sa malo više utisaka koji dolaze iz ugla poslovnih lidera u Srbiji. Danas sa vama, pored moje malenkosti, moja draga koleginica Biljana Bogovac, partner u PwC na nivou centralistične Evrope I takođe naš dragi gost s kojim ćemo imati prilike da neke od ovih tema za koje verujem da su vrlo intrigantne I podelimo I on će nam naravno pomoći da to osvetlimo iz jednog vrlo praktičnog ugla, gospodin Nebojša Bilotomić, direktor Sage. PwC I Saga inače sarađuju na brojnim projektima, pomažemo klijentima da ukrstimo naša znanja iz jedne I druge oblasti, naše poslovne I sagine, da kažemo, ove digitalne, tako da mislim da ćemo moći da I danas damo jedan pogled iz, da kažem, tog jednog važnog ugla. Tako da, evo, predlažem da počnemo sa našom prezentacijom. Ja ću da zamolim, samo da mi neko pomogne oko tehnike. E, dobro. Ove godine ono što je možda najznačajnije I s čime želimo da počnemo ovo naše izlaganje, da istaknemo taj jedan veoma značajan nivo optimizma koji preovladava kao jedan poslovni sentiment među liderima I taj optimizam koji je pre svega optimizam vezan za poslovne trendove I globalne tokove koji je reflektovan I kroz globalnu anketu, se negde preslikao I kroz optimizam koji obeležava naše razgovore sa poslovnim liderima u Srbiji. Dakle, ono što možemo sasvim sigurno da kažemo, da smo ovu godinu, odnosno pogled iz kraja 2017. prema onom na što će se obraćati pažnju u 2018. možemo da kažemo da su poslovni lideri izražavaju veliku dozu optimizma po pitanju globalne ekonomije I da je to takođe I utisak koji dele I naši poslovni lideri. Samo da vidimo šta je s tehnikom. Evo ga. Da. Ove godine, iako nam se ne vidi ceo slajd, ne znam zbog čega, tehnika malo nije idealna, ali ja ću probati sad da ovaj... Neće. Jesmo ga našli, ne? Dobro. Evo samo nekoliko, da kažem, ovih velikih brojeva. Ove godine naša anketa sprovedena je na globalnom nivou kroz razgovore koje smo imali sa približno 1300 direktora velikih poslovnih sistema I to su praktično manje više slične cifre koje svake godine naš uzorak obuhvata. Ono što je možda interesantnije da je broj razgovora koje smo direktno sproveli sa našim poslovnim liderima je 33 I, dakle, kada govorimo o Srbiji I o tome šta naši poslovni lideri reprezentuju, to su kompanije koje zapošljavaju više od 50.000 ljudi
i kompanije koje su zbirno u prošloj godini ostvarile prihode od više od 6 milijardi dolara. Ja nešto ne mogu s ovim, ako možete, molim vas. Hvala. Izvinjavamo se zbog malog prekida, moramo da sredimo ovaj pointer. Evo, sad je proradio dok se šetate tamo. Bojim se da ćete se našetati večeras, ako svaki put morate. Dobro, jel radi? Evo ga, dobro je. Evo ga. Samo evo par, da kažem, nekih pokazatelja s kim smo razgovarali. Ovo su, da kažem, pokazatelji vlasničke strukture i prihoda kompanija koje su učestvovali u našoj srpskoj anketi. 67% su privatne kompanije, 33% su kompanije koje su otvorena akcionarska društva i njihova veličina merena u ukupnim prihodima. Dakle, uglavnom se radi o velikim i najvećim kompanijama, tako da su utoliko pre i naši nalazi potpuno relevantni i u pogledu svih onih, da kažem, rezultata ove naše ankete koji se, kažem, sa svetskog nivoa preslikavaju i na naše poslovne lidere. Takođe, još par pokazatelja industrije, odnosno sektora iz kojih potiču direktori sa kojima smo vodili ove razgovore. To je opet dominantno proizvodne i potrošačke industrije i usluge i kompanije iz domena informacijnih tehnologija i naravno finansijske kompanije. Tako da manje više slični rezultati, odnosno sličan uzorak koji smo imali prošle godine i potrudit ćemo se da ove godine rezultate do kojih smo došli podelimo sa vama tako da možemo malo da ih prokomentarišemo. Imamo neke zanimljive nalaze vezano za neke od tema koje do sada naši direktori nisu percipirali kao važne. I ove godine zapravo, kada uporedimo sa prethodnim godinama, neke od tih pitanja, a evo doćemo brzo i do toga, će postati i takođe veoma relevantni za naše poslovne lidere. Kada smo počinjali ovu anketu pre 4 godine, koristili smo, da kažemo, neke razgovore i, da kažem, upitnike kroz koje smo prolazili i onda su neka od tih pitanja bila potpuno onako zbunjujuća. Sva ta pitanja koje su danas relevantna, a to su i hakerski napadi i raspoloživost kvalitetnog i kvalifikovanog kadra, su bila nekako teme koje tada nekako uopšte nisu bile na radaru naših poslovnih lidera. Vidimo kako danas i digitalizacija i sve promene jako brzo donose taj sentiment i kod nas i danas to vodeće vreme je potpuno skraćeno. Znači, naši poslovni lideri su potpuno shvatili da moraju da budu veoma, veoma usmerene na rešavanje nekih problema koji se praktično preslikavaju sa globalne ekonomije. Ono što je, kažem, prevashodni utisak, i to je taj pozitivan sentiment, rekordni optimizam počeo od 2012. godine na ovamo, i ne samo na nivou globalne ankete, već takođe i na nivou srpskih CEO-ova. Naš ovaj globalni CEO survey, ja bih rekao, to smo prošle godine pokušali malo da demonstriramo, je svojevrsni prekursor za sentiment poslovnih procesa i poslovnih tokova i globalnog nekog, da kažemo, utiska, jer se kada uporedimo sve ono što su CEO-ovi imali kao svoje, da kažem, brige ili optimizam u godinama koje su bile predmet analize, ispostavljalo se da se to nekako baš poklapalo sa onim što smo imali. Ako ja mogu, Vlada, samo kratko, znači, ispostavilo se da su ti globalni trendovi i itekako relevantni za nas lokalno, to je, da kažem, jedan zaključak koji smo izveli, a druga stvar, ispostavilo se da su svi ti strahovi koji su globalni lideri imali još pre 10 godina, ispostavilo se da su zaista realni strahovi. I to je današnja, da kažem, realnost koju sada živimo. Mogu da dodam nešto, što je najveći utisak ovog istraživanja za mene. Tačno to što su strahovi globalnih lidera je kasnije došlo, ali ono što je najveći utisak, a vidjet ćete kasnije po slajdovima, u ovom istraživanju, možda po prvi put, ono što su sentimenti i mišljenja globalnih lidera se poklapa sa sentimentima i mišljenja naših lidera. I to je jedna sjajna stvar, zato što evo sad sam nešto reminiscirao s profesorom Labosom proleće 2000. u Bostonu, kako prođe. I tad smo bili negde, ono, ne znam, nismo bili na mapi. A sad smo došli do toga da naša poslovna zajednica prepoznaje ono što prepoznaju globalni lideri. I
za dobro ili zlo, to je sjajna stvar. Nekad je primućstvo bilo, posebno recimo iz IT ugla kad pričam, da ja nisam imao probleme kao moji kolege na velikim tržištima. U suštini ja sam bio u offsetu 2 do 3 godine. Znači, one probleme koje su oni rešili, ja samo treba primenim u Srbiji, ja sam mnogo pametan, odnosno kreativan. A sad se došlo do toga da ne mogu više kopiram. Znači, bukvalno problemi koje oni imaju, imamo i mi ovde. I to ovo istraživanje najbolje pokazuje i baš pratite koliko ovo istraživanje gde je označeno kao ono svetsko, pa ovo naše lokalno, koliko procenti su malte ne isti. Da. Pored ovih, da kažem, pokazatelja optimizma u rast globalne ekonomije i uverenja naših lidera da će se i kompanije, njihove kompanije konkretno, kretati u zoni ostvarivanja dobrih poslovnih rezultata, evo samo malo da taj optimizam o kome govorimo, da ga ilustrujemo sa još upravo tim nekim pokazateljima tog trenda. Zaista, kada smo postavili pitanje da li mislite da će se privredni rast, dakle, u zemlji i u svetu poboljšati, ostati isti ili, da kažem, pogoršati u narednih 12 meseci, ovo su rezultati, ovo što vidite ispred vas. Dakle, i optimizam koji na svetskom nivou zaista od 2012. u rastućem trendu, u 2018. taj pogled je zaista onako vrlo, vrlo sa puno optimizma. Naš taj trend je takođe rastući. Kao što vidite, 40% poslovnih lidera veruje da će privredni rast i globalna ekonomija kretati u dobrom pravcu. Ovaj optimističan pogled praktično bazira na nečem čemu smo svedoci. Dakle, vidimo da su trendovi da se globalni GDP poboljšava, protekla godina je obeležena rastom GDP-a i na nivou Evropske unije i u Americi, dakle, o dalekom istoku takođe govorimo kao o jednoj zoni koja beleži vrlo visoke stope rasta. Dakle, jedan opšti optimizam u opšti rast i taj trend praktično preslikava se na optimizam koji, naravno, naši poslovni lideri izražavaju u pogledu svojih performansi i kompanija koje vode. Tako da, taj utisak, možda ćemo ga malo obojiti sa još nekim, da kažem, drugim pokazateljima. Evo, konkretno pitanje kao što je da li verujete da će rast prihoda, da će vaše kompanije, dakle, ovde se sad odnosi pitanje na kompanije u kojima naši poslovni lideri rade, kako oni vide da će se to u narednih 12 meseci kretati. I evo, vidite, ti pokazatelji su zaista onako vrlo indikativni. Naši poslovni lideri veruju da će u narednih 12 meseci taj rast biti i te kako izražen. I kada pogledate, malo upoređenja radi sa nivom koji je iskazao, da kažem, poslovni krug ljudi na nivou centralne i istočne Evrope, ti rezultati se ne razlikuju značajno. I ono što je možda interesantno, da su sektori rasta koji su prepoznati kao sektori sa najizglednijim i dinamičnim rastom, su sektori poslovnih usluga, sektori tehnologije, farmacije i prirodne nauke. I dakle, to su sektori koji se ocenjuju sa priličnom velikom dozom sigurnosti da će se ostvarivati visoki prihodi u budućnosti. Kada taj, da kažemo, pogled malo sada korigujemo sa trogodišnjim pogledom u budućnost, tu već imamo jedan umereniji optimizam, tako da možemo da kažemo da svi naši direktori vrlo veruju u rezultate koje će ostvariti u narednih 12 meseci, međutim, kada ih stave u perspektivu trogodišnjeg rasta, tu su već malo umereniji optimisti i to je nešto što, izvoli Biljo, možeš slobodno da... Mislim da je to rezultat toga što su ljudi, da kažem, malo manje slobodni da predviđaju stvari usled brzih tehnoloških promena i tih disruptivnih ponašanja na tržištu koje je jako teško predvideti. Da, upravo to je ono što je se otlikalo kroz našu anketu. Naravno, kada govorimo o tom rastu, onda uvek sledi pitanje odakle vidite da se taj rast generiše. Dakle, šta je to što verujete da će dovesti do rasta vaših prihoda i uopšte, da kažem, na čemu se taj optimizam bazira i kako se dolazi do novih poslovnih prilika. Tipične su kategorije koje svake godine analiziramo i ovo bi moglo bude vrlo interesantno. I dalje je organski rast nešto što dominantno opredeljuje sentiment u pogledu rasta kompanija. Na nivou naše ankete to je čak 94%, dok je na nivou sveta to nešto malo manje. I, dakle, to je i dalje, kažem, dominantno. To je bilo tako i prethodnih godina. I dalje je takođe veoma važan faktor, da kažem, rasta, smanjenje troškova. I tu smo, kažem, opet približni sa nivom onoga što pokazuje i globalna anketa.
stupanje u strateški savez i u nove, da kažem, poslovne koalicije ili partnerstva je nešto malo manje zastupljeno kod nas nego u svetskim okvirima. I sada već ova kategorija koja još uvek nema tu toliko veliku zastupljenost, ali ima zaista visok rast, ovih 33% saradnja sa preduzetnicima, sa start-upovima, dakle, pravljanje tog nekog novog ekosistema gde i velike kompanije prepoznaju zaista potrebu da u svoj poslovni model integrišu start-upove i kroz mogućnost da se na taj način neki kvalitetni kadrovi integrišu u velike sisteme. Taj procenat i dalje nije toliko veliki, ali je mnogo veći nego što je bio prethodnih godina. I samo još jednu rečenicu, pa ću dati Nebojši da prokomentariše. Izgleda da mi nismo skloni da pravimo konsolidacije na lokalnom, da kažem, i regionalnom nivou. Kao što vidite, M&A, odnosno spajanje i pripajanja su značajno veći izvor rasta na globalnom nivou. Kod nas, naši poslovni lideri teško se izgleda dogovaraju da prave poslovne saveze i uglavnom, ako vidite i taj trend u spajanju i pripajanju, uglavnom dolaze neka strana velika preduzeća i kupuju neke naše igrače u različitim industrijama, ali nemamo toliko puno primera da su naši srednje ili čak veće preduzeća kojih ima u velikoj meri u oblastima koje se konsoliduju, da su skloni da se konsoliduju. Tako da je to, eto, možda jedan pokazatelj gde bi mogli da budemo i bolji. Nemojš, izvoli. Ja sam teo da prokomentarišem dve stvari. S jedne strane, ako vidiš da ima organski rast, a što dosta nas veruje, onda samo pripajanje ti ne izgleda kao neka pretvrno zanimljiva opcija. Tako da to je negde prirodno, ta dva podatka podržavaju jedan drugi. A ono što je dva jako dobra trenda, to što vidimo smanjenje troškova kao opciju, nije loše, jer to nije izazvano smanjenjem troškova zato što nema promete, zato što ne raste top line. To je jednostavno izazvano time što još uvek u nekom management smislu i u tom nekom operational efficiency imamo prostor da se unapređujemo. To je nešto što, mislim, generalno privatni sektor je kod nas hvatao prilike, rastao, radio posao onako kako je taj sam posao zahtevao. Sad kad smo došli, recimo, naša firma je sad nek, kroz, dajde kažem, celu grupu negde na 500 ljudi, sad mi krećemo da se konsolidujemo, sad više nije, ovaj posao može da radi trojica, nego da može da radi dvojica. Znači, u samim tim sazrevanje tržišta dovodi od toga da ti vidiš da bi mogao negde da optimizuješ svoju firmu, a ne u smislu smanjenja troškova negativno, da sečeš ljude, nego da jednostavno optimizuješ. A ono što je još pozitivnije meni, a to je da smo na globalnom nivou kad je u pitanju saradnja sa start-upovima. O tome sam nešto juče pričao na panelu koji sam ja vodio, a to je da ja zaista verujem da velike organizacije koje imaju stotine ljudi ili hiljade ljudi, teško da mogu da budu leglo inovacija. Svakako imaju elemenata da to rade, ali mislim da male kompanije tu i takako dođu kao dobar partner zato što su brže i zato što možda iz nekog drugog ugla gledaju stvari koje velike kompanije ne mogu da vide i to je sjajno što smo na nivou sa globalnim trendom. Da, hvala Nebojša. Imamo još jednu dobru vest. Dobra vest je da svi poslovni lideri s kojima smo razgovarali, ili barem većina, veruje da će 2018. godina biti godina povećanog broja novih radnih mesta i dakle svi planiraju praktično da zapošljavaju. Uprkos činjenice da digitalizacija negde donosi takve novine koje zahtevaju manji broj zaposlenih, ja mislim da taj trend još uvek nije uzeo maha i mislim da taj globalni optimizam i rast govori o tome da svima ipak trebaju kadrovi. I kada pogledate, znači, broj lidera koji se izjasnio da će broj zaposlenih rasti, on je 58%, uporediv je sa onim što smo imali na globalnoj anketi i na nivou ankete u jugoistočnoj Evropi. Nešto malo manji broj, odnosno procenat njih veruje da će broj zaposlenih ostati isti i jedan vrlo mali procenat da će broj zaposlenih opasti. Dakle, situacija u svetu je možda nešto, kažem, optimističnija nego u prethodnom periodu, a to je takođe i kod nas, i rezultati pokazuju da su neki od sektora koji dominantno predstavljaju okosnicu tog rasta, pre svega sektori usluga, i na ovaj način su to sektori usluga i neki od novih sektora, dakle i zdravstvo i tehnologija i poslovne usluge, komunikacije, to su sve sektori koji zaista su označeni kao sektori visokog rasta i sektori koji će biti promoteri novog zapošljavanja. Tako da je to je neki, da kažem, sentiment vezan za zapošljavanje. Takođe, sastavni deo naše ankete svake godine je i to da postavljamo pitanje koja su to tržišta koje kompanije koje su
predmet naše ankete, vide kao najvažnija tržišta za sobstveni rast i razvoj. I SAD tu tradicionalno dominiraju. Dakle, ako pogledate, SAD jesu tržište koje zaista puno apsorbuje i usluga i roba globalno i one jesu negde prepoznati kao najvažnije eksportno tržište za najveći deo sveta. Tako da ti rezultati nisu, da kažem, začuđujući, oni su manje više identični sa prošlogodišnjim. Kada pogledate rezultate naših, da kažemo, onoga što naši privrednici vide kao tržište, to su Nemačka, Kina i ono što je za srpske lidere možda najvažnije, to su CEFTA zemlje, dakle Rusija, Nemačka i CEFTA, zemlje CEFTA, naše dakle, najneposrednije okruženje, su tržište za koje kompanije veruju da će biti generator njihovih prihoda u narednih 12 meseci. Ako mogu samo kratko, Vlado, Amerika je u globalu. Od 2016. na 17. porasla, dok je Kina za 1% opala. To je, recimo, interesantno i možda neočekujuće na globalnom nivou kao rezultat. Da, i to je tačno. Prelazimo na ono što je možda interesantni deo ove naše ankete, a to je šta je ono što ljude brine. Dakle, šta je ono što vide da su problemi i odakle dolazi neka nelagoda u pogledu budućnosti i šta su to neki trendovi koji izazivaju, da kažemo, tu zabrinutost. Mi smo rekli da je optimizam nešto što preovladava, ali naravno, kada uđemo malo u više detalja šta su to teme koje su se istakle kao razlozi za zabrinutost, onda se tu svakako ističu dve vrlo, vrlo očigledne teme i to je ono o čemu sam na početku govorio. Naši poslovni lideri danas već prepoznaju koliko je veoma, veoma veliki problem naći adekvatne kadrove i problem, dakle, dostupnosti adekvatnih kadrova je nešto što je visoko istaknuto kao razlog za zabrinutost. Druga tema koja je takođe do sada u globalnoj anketi imala izvesnu dozu razloga za zabrinutost i rastuću, kod nas nije bila nigde, evo ove godine značajno porasla i danas možemo da kažemo da su naši poslovni lideri potpuno svesni koliko je univerzalna povezanost kroz digitalizaciju, koja je obezbedila, naravno, da su mnogo mnogo naprede poslovni procesi, istovremeno otvorila i jedan veliki problem, a to su problemi vezani za sigurnost podataka i, dakle, za hakerske napade. To više uopšte nije samo naučna fantastika i nešto gledamo u filmovima, to je nešto s čime se i naši poslovni subjekti počeli su već da se susreću i to na veoma akutan način. Možda ćemo i o tome moći malo da se pozabavimo, da i to iskomentarišemo. E sad, ako to malo posmatramo na nivou kategorija, da kažem, tih briga, onda bi mogli da kažemo da smo u poređenju sa svetom kategorije koje naročito izazivaju zabrinutost kod naših poslovnih lidera, dakle, evo, nalaze se na ovom slajdu. Geopolitička kriza, naravno, ona je univerzalna briga svih poslovnih lidera, dakle, tu se mi ne razlikujemo bitno od sveta. Ova dostupnost adekvatnih kadrova o kojima smo govorili, socijalna nestabilnost, naravno, to su teme koje su vrlo aktuelne ovih godina. Brzina tehnoloških promjena, naravno, to je nešto čemu se i na ovom našem forumu govori na jako puno panela, dakle, potreba da se veoma brzo adaptirate na nove okolnosti. I sledeća kategorija koja ulazi u top 5 je nestabilan ekonomski rast, dakle, i dalje je to nešto što brine. Mi smo, naravno, izvukli i kao veoma visok nivo te brige ovih hakerskih napada, zato što je to nešto što do sad nije uopšte bilo nešto što su naši poslovni lideri identifikovali kao opasnost. A na svetskom nivou praktično ponavljaju se kategorije opterećenosti poslovnih propisa. Samo kratko, kad smo počeli sa anketom, opasnost od hakerskih napada je toliko bila nepoznata našim liderima da su se pitali odakle sad takvo pitanje uopšte. Do ovog rezultata koji sad vidite, koji kaže da su 72% njih veoma zabrinuti zbog toga. Tako da je to zaista jedan rezultat koji ovom prilikom ističemo i zbog toga smo Nebojšu i pozvali. Mi smo prošle godine imali kod naših poslovnih lidera kao najveću, da kažemo, brigu visoku nezaposlenost. Mi sad vidimo da se tu stvar malo popravlja. A inače, na svetskom nivou, svetski lideri uglavnom vide preopterećenost, da kažem, propisima i povećanje poreskog opterećenja kao dva dominantna, najveća faktora koji iz godine u godinu su, da kažem, u prvih tri ili u prvih pet razloga za brigu. Tako da, evo, to je otprilike neki pregled.
samo da još malo to osvetlimo sa još pokazatelja naših, da kažemo, ovaj pogled iz ugla srpskih poslovnih lidera, upoređenje onoga što je, da kažemo, prelo prošlu godinu i ovu, da kažem, 2018. I vidite da su svi ti pokazatelji, socijalna nestabilnost, brzina tehnoloških promjena, hakerski napadi, značajno porasli. A evo, upravo ovaj naš poslednji o kome govorimo, da su sad identifikovani kao mnogo, mnogo veća opasnost i nešto o čemu moramo i tekako da vodimo računa. Još jedna, da kažem, potreba da malo pogledamo šta se to zapravo najviše promenilo u Srbiji u protekle tri godine. Imamo taj trend koji je nedostupnost adekvatnih i kvalitetnih kadrova. Vidite koliko je to jedan sve veći i veći razlog za brigu. Možemo naravno o tome mnogo da pričamo. To je ono što je sad već potpuno evidentno, da ni u jednoj brzo rastućoj industriji nemate baš toliko puno kadrova na koje možete tek tako da se lako oslonite, odnosno ne možete ih tako lako naći na tržištu. I to je zaista nešto što će u budućnosti sigurno biti veoma važno. Brzina tehnoloških promjena. Vidite koliko je od samo unazad dve godine tehnološke promjene nisu uopšte percipirane kao nešto što zaista brine. Evo, danas je to jako visoko na listi zabrinutosti, sa 36 na 88%. Već smo pominjali ovaj faktor neizvesnosti u pogledu sigurnosti digitalnih mreža. Tako da, to su tri sasvim očigledno veoma, veoma izražena trenda kada govorimo o tome šta su sada naši poslovni lideri počeli da identifikuju. Dakle, probudili smo se, shvatili smo da je ono što brine ljude u svetu dolazi do nas i da to vodeće vreme prepoznatljivosti tih fenomena zapravo uopšte više ne postoji, da se fenomeni vrlo brzo preslikavaju i na ono što obeležava rad naših poslovnih lidera. Ono što je doduše malo još uvek neizvesno u pogledu vidljivosti šta ćemo dalje, jeste sentiment naših poslovnih lidera u pogledu, nisu još do te mere svesni, to je jedan onako relativno nizak procenat, svesti o tome šta treba da urade po tom pitanju. Dakle, kako nameravaju da se izbore sa ovim problemima i hakerskih napada i tehnoloških promjena. Tako da tu još uvek postoji jedna blaga neizvesnost i to ćemo sasvim sigurno imati kao neki... Ali ono što je super stvar kod ove tri pokazatelja, da oni podržavaju jedni druge i pokazuju još jednu drugu bitnu tendenciju u našoj privredi. Iskreno, kad su mi rekli brzina tehnoloških promjena, ja sam rekao, mogu da komentarišem ove druge dve stvari, da ne pričam, opet ću pričati o digitalnoj transformaciji, pošto to postaje na kojem bazor koji postaje zamoran. A ovo što vam govore, ovi podaci, kad je naša privreda u pitanju, je pod jedan, da naša privreda i tekako kapira da se menjaju stvari u tehnološkom smislu, da im trebaju ljudi da bi to pratili, a što je ono najlogičnije mišljenje za hakerske napade, to mi gledamo svaki dan, deo svog biznisa je naša privreda digitalizovala, odnosno izložila ga kanalima komunikacije koji su digitalni, plasirala ga na internet i samim tim postala dostupna hakerskim napadima. Vi ne morate da brinete pre 2-3 godine o hakerskim napadima kad nema haker šta da vam napadne. To što sada 70% direktora brine o hakerskim napadima, to znači da on ima nešto što mu je bitno za njegov biznis i samim tim je hakerski napad nešto što njega brine. Ako mu trebaju adekvatni kadrovi, to znači da mu trebaju kadrovi iz tog nekog novog segmenta, da kažem, poslovnih profila i edukativnih profila, koje je, nažalost, naša, da kažem, ova baza akademska ne može da edukuje dovoljno brzo. Mislim, to će biti mnogo priča, vjerojatno i večeras na panelu. Naravno, akademija je nedodirljiva, najbolje i sve ostalo, ali evo sedi profesor Đurićin da ga pitamo da li na Ekonomskom fakultetu deca i dalje pipnu kompjuter prema što izađu, odnosno da li znaju šta je CRM i ERP, što nisam siguran da danas možda funkcionišeš bez toga u ozbiljnoj firmi, ali eto, na Ekonomskom fakultetu mislim da i dalje nisu doneli odluku da rade na tome. Tako da, u suštini, ono što bih hteo da kažem, mislim da prvi impuls ove nedostupnosti adekvatnih kadrova, svi će da sagnu glavu i počnu da rideju, odoše nam ljudi, odlaze nam ljudi, fakat. Ali ja mislim da ova stavka pokazuje jednu drugu stvar, a to je da se ekonomija jako brzo menja. Da obrazovni profili koji su izlazili sa fakulteta pre 5 ili 10 godina nisu adekvatni za privredu koja nam sada treba. Da ono što
nama sada treba u firmama, fakulteti nam ne daju. Ja sad tu u drugom, trećem redu sede ljudi iz Japan Tobacco. Ja znam da oni imaju svoju akademiju gde moraju da izedukuju ljude za ono što im treba. Ista stvar sa SAG-om. Mi smo recimo u zadnjih dve godine organizovali tri akademije u kojima smo obrazovali ljude za različite profile koje nama treba od podrške call centru do tehnika prodaje. Zato što su realno, ali zaista vi ne dobijete obrazovanje za tehnike prodaje kod nas na fakultetu, a da ne pričamo o tome da vas neko uči šta da radite ili kako da podržavate call centar, a vidimo da je call centar u ovom delu Evrope jedna velika industrijska grana. Tako da, neadekvatnost kadrova jeste taj balk odlazećih ljudi, ali takođe i neke neadekvatnosti u samom akademskom sistemu. A ovo za hakerske napade je u suštini po meni sjajna stvar, jer je ona dokaz da smo se digitalizovali, da već ljudi znaju šta treba da rade i da su izložili sebe mogućnosti hakerskih napada. E sad, naravno, treba se edukujemo kako se odbranimo od njih i to je lepo za mene. Biljo, ćemo da pređemo na važne teme. Da. Imamo dva važna pitanja i ja ću zamoliti Biljanu da to malo prokomentariše. Jedno pitanje je kako će tehnologija u narednih 5 godina da utiče na vas, jel, na poslovne lidere, i to je, da kažem, nešto što je standardno pitanje i tu će Biljana sad malo da se osvrne na to. A drugo je kako nalazite kadrove, i tu su u stvari ove ključne teme o kojima bi danas želeli još malo da se osvrnemo. Pa mislim da je dobar deo toga Nebojša već rekao. Poenta jeste da se oko 80% ispitanih direktora zaista brine o tome na koji način će nove tehnologije u stvari uticati na poslovanje u narednih 5 godina. Isto tako su iskazali, da kažem, veliku zabrinutost za pronalaženje adekvatnih kadrova za te promene. Primena veštačke inteligencije, robotike i primena blockchain tehnologije su, da kažem, neke od ponuđenih tema sa kojima su se, da kažem, ispitanici susreli, i na to pitanje 80% njih je odgovorilo da se zaista brinu na koji način će to uticati na njihovo poslovanje. Vrlo mali procenat, ili samo 40%, zna u stvari šta te promene donose za njih i razume ih, a da se u, da kažem, 76% slučajeva jako brinu zbog toga što ne mogu da predvide ili ne znaju sve te promene koje se dešavaju kod njihovih kupaca, jer je praktično tržište to koje određuje kakve ćete poslovne rezultate ostvariti. Tako da jeste, znači, to je, da kažem, neka opšta slika da, u ovom trenutku. Da su svesni, ali nisu baš pripremljeni. Jeste. Može sledeći slajd. Ovo su sad kadrovi. Jeste. I sad kažemo, dobro, gde da nađemo te kadrove, koje su nam opcije, i u opcije smo, da kažem, uvrstili da li se ti kadrovi nalaze među vašim zaposlenima, da li u okviru privrednog sektora u kome vi poslujete, da li u zemlji u kojoj poslujete ili možda među rukovodećim kadrom. I kao što vidite i u Srbiji, a i u svetu, da kažem, najmanji procenat njih veruje da je to među rukovodećim kadrom, tako da evo jedna poruka za ljude koji zaista danas upravljaju velikim firmama. Isto tako, vrlo jasno da u Srbiji postoji velika bojazan da mi ni u samoj zemlji, u celoj zemlji, nemamo dovoljno tog kadra. Tako da, to bi bilo to. I onda kako se da pitamo gde ćemo da ih nađemo. Znači, ako nisu među nama, ako ih nema u zemlji, u prirodnoj grani i tako dalje, od ponuđene dve opcije, kao što je izgradnja tih kadrova kroz saradnju koju je Nebojša pomenula sa obrazovnim institucijama, samo 12% ispitanih rukovodilaca je u stvari reklo da ima neku vrstu saradnje ili da je planira. Što je zabrinjavajuće, jer 25% ljudi u svetu već ima neku vrstu saradnje sa obrazovnim institucijama. Znači, to je zaista nešto što ukazuje na to da ako se ne uradi nešto po pitanju obrazovanja, i mnogi od panela u poslednja 2 dana o tome su pričali, tako da ne bih ja puno o tome, ali konkretno ova anketa pokazuje da je upravo to jedna veoma niska svest u Srbiji, da je to način da se dođe do tih talentovanih ljudi i ljudi koji će vam pomoći da preživite
digitalizaciju? Jedan podatak koji je juče iznao jedan od panelista, ja mislim iz IMF-a, je da 3-4% budžeta srpske kompanije odlazi na R&D. I bio sam na jednom lepom savjetovanju prošle nedelje na matematičkom fakultetu i slušao fakultete koji se žale i kažu pa šta da mi sarađujemo sa privredom kad oni ne rade nikakav razvoj. Kako mi možemo da budemo korisni njima i oni nama? Mi tražimo neke predmete iz svetske literature da bismo ponavljali to i pravili neke eksperimente da bismo mogli da... Ali je stvar u tome da tu... Ono, da kažem, razdvojeni smo, a ovo prethodni slajd, to bih hteo da prokomentarišem jednu stvar. Mnogo se licitira sa tim brojevima i već verovatno smo svi već umorni od toga koliko to IT-evaca fali što u Evropi, što u Srbiji. Ali ono što je sigurno da Evropi fali 1:0 više u odnosu na nas. Znači, da ja sad ne pominjem opet desetine hiljada, ako su kod nas desetine, kod njih su stotine hiljada. I onda imate jedan paradoks da je u velikoj meri naša IT scena otišla u taj body leasing. U smislu, tamo neki inženjer napolju košta 5-6 hiljada, ja ga prodam za 4, stavim 2 u džep, njemu dam 2 i napravio sam dobar biznis. I ono što je još gora stvar, što ti ljudi najčešće su ispod radara, u smislu da ih uopšte ne vidimo od poreskih organa pa nadalje, i to utiče na, da kažem, nevidljivost, odnosno nedostupnost kadrova. Ali ta priča se nadovezuje na ovu priču o saradnji sa fakultetima i R&D. Ono što je stvarno činjenica, ja to gledam svaki dan, kada mladim ljudima, što je uglavnom ono ekipa u IT-u, date priliku da radi na nečem što je unikatno, što je neki novi proizvod, što je neki razvoj, oni su čak spremni, znam da zvuči u Srbiji nevjerovatno, da možda deo plate negde drugo, da kažem, otpišu da bi ostali da rade nešto kreativno. I vraćamo se na to da ako razvijamo stvari, pravimo proizvode, naći ćemo IT-evce koji to hoće da rade. Tako da u suštini sve to nekako vezano u toj celoj priči. Ne dostignemo kadrove zato što ne radimo kreativne stvari, a ne radimo dovoljno kreativne stvari jer nismo opet vezani sa akademskom sredinom koja može da nam da neke nove ideje, nego gledamo samo da ispunimo dnevne KPI-ove. Da, mislim da je to dobar uvod za ovu sledeću temu. Upravo tako, ja mislim da ako pogledate, znači, ok, ne možemo, teško ih pronalazimo i nema ih dovoljno, e sad kad ih imamo, kako, na koji način, ok, na koji način ih privučemo, a onda kako ih zadržavamo. I to je sad postalo jedna takođe dosta ispričana tema o tome kako mlađi Z generacije, ili kako ih već nazivamo, na koji način oni reaguju na određene stvari, potpuno različito od svih nas ovde, da kažem, na panelu. Ono što je njima bitno, vidite da jeste modernizacija radnog okruženja. To je to okruženje koje će njima dozvoliti da budu inovativni i koje će ceniti njihovu inovativnost. Znači, sve što pokušava da ih kalupi, čak i izgled radnog mesta kojim, da kažem, ne deluje inspirativno, to nije za njih privlačno. Znači, takođe, promena percepcije brenda. Ljudima više nije samo dovoljno da rade za dobre plate. Jako im je bitno za koga rade, šta ta firma, da kažem, čime se bavi, na koji način ta firma doprinosi široj zajednici i vrlo često traže da rade za firme za koje postoji percepcija da imaju određenu svrhu. Ne samo, znači, rad za profit i za taj finansijski rezultat, nego i da postoji neka širi uticaj u zajednici. Mi smo tu, imamo i dva primera, znači, programi učenja i razvoja, to je njima jako, jako bitno. Šta će oni, ne samo u smislu svog zalaganja na poslu, redovnih radnih obaveza i tako dalje, ali šta je firma spremna za njih da učini u smislu njihovog razvoja, jer se moraju razvijati, jer živimo u vreme, kao što smo rekli, brzih tehnoloških promjena. Promjena pravila oblačenja, meni je to recimo takođe delovalo interesantno, ali jeste činjenično da njima je jako bitno fleksibilno radno vreme, jednostavno oblačenje, neformalno i tako dalje, jer ih to, da kažem, inspiriše i dozvoljava tu slobodu u kojoj Nebojša kaže da vi morate malo da promenite nešto da biste privukli drugačije ljude i da biste ih zadržali. Ali vrlo teško je sa pozicije lidera, poslovnih lidera današnjice,
uvesti te promene i moram da priznam da i meni lično za neke stvari za koje sam svesna da ja moram da promenim u načinu na koji radim, to nije jednostavno. I vrlo često smo svesni nekih promena, ali kad trebamo nešto da promenimo, onda se negdje lično zapitamo da li je to dobro ili koliko je to ekstremno i tako dalje. Ali, nažalost, moramo da budemo otvoreni za sve to i vreme će pokazati, ali onaj ko bude spreman da se menja, uključujući sve nas ovde prisutne, taj će da pobedi. Da, pošto i mi u PwC-u takođe imamo jednu veliku globalnu mrežu i onda nekad i kravata može da promeni tu sliku o tome da li neko radi je dolazi. Došlo je krajnje vreme, konsultanti nemaju kravata, IT-evci noše kravata, to je sve što želimo. Eto, to su te promene, da, da, ta percepcija. Mislim, da li i na koji način možemo da prekvalifikujemo ljude? Sad je to dosta, da kažem, onako diskutabilno, na koji način, na koji način se to dešava. Ja mislim da je ovo drugi, da kažem, rezultat i pitanje koliko su direktori u stvari bili osetljivi, rukovodioci bili osetljivi na pitanje, pa dobro, da li ste vi spremni da transparentno svojim zaposlenim kažete da zbog toga što ćete uvesti robotiku, veštačku inteligenciju i tako dalje, znači digitalizovati jedan deo svog poslovanja, da im kažete da ih prosto manje će imati radna mesta. I, da kažem, 60% njih je reklo da je bolje da se bude transparentno sa tim i onda da se pokuša za te ljude koji eventualno ostaju bez tih tradicionalnih radnih mesta, da se na neki način oni prekvalifikuju i da im se nađe mesto. Međutim, pogledajte rezultat za veštine komunikacije, timskog rada i svega ostalog. Nisam danas bila prisutna, ali čini mi se na nekom kreativnom panelu neko je lepo rekao da možemo da, da kažem, digitalizujemo sve to i da streamlinujemo sve procese i poslovne procese i procedure i sve ostalo i da smo potpuno digitalni na tržištu, ali ono što ne možemo da uradimo jeste da zamenimo tu kreativnost i tu ljudsku crtu, tako da evo ga još jedan dokaz da zaista i dalje smo svesni toga. Ali nije samo kreativnost, čitao sam jednu super studiju, kaže da sada već mašine bolje čitaju rengenske snimke nego radiolozi. Jednostavno ima toliko već podataka, ima snimaka da su bukvalno 2% bolje očitavanja o tumorima i ostalim stvarima koje možda vidite kad to mašina radi odnosno na doktora. A znate, ako je neko od vas išao da se snima rengenu, imate ono čudnu metalnu stvar koju treba staviti na sebe kad se snimate, i medicinska sestra koja vam to namešta nema trika da je bilo ko zameni. Znači, nije samo to sad stvar kreativnost. Evo ovim, mislim, mi često samo se pogubimo, ono, skupe se menadžeri, IT-evci i konsultanti, i onda samo pričamo o kreativnosti nekim visokim granama industrije. Ono što je meni interesantno, vezano za razvoj automatizacije veštačke inteligencije, je to samo još jedna faza u razvoju čovečanstva. Ovde nikog nema koje je preko 100 godina, ali ako uzmete i čitate šta su najveći urbani problemi velikih gradova sa početka 20. veka, a to je konjska balega. Znači, London i New York su imali ogromne probleme zato što su konji, kada su još uvijek bili dominantno prevozno sredstvo, radili životinje šta su morale, imali su ogromne probleme sa time. 5-6 godina kasnije, i naravno, pisali su studije, pravili projekte, konsultanti davali savete, šta da radi. 5-6 godina kasnije, više nemate uopšte konje zapregu, svi voze kola i rešen problem. Tako da je sad cela priča veštačke inteligencije, automatizacije, malo više još nismo ušli u to, pa se plašimo nepoznatog i novog, ali ja mislim da u stepenu u kome se neke stvari budu zatvarale, druge će se otvoriti. Kada pričamo o automatizaciji veštačke inteligencije, ono što bar vidimo na našem tržištu, ono što je urađeno u strani digitalizacije, ćemo vidjeti neke banke koje otvaraju neke digitalne stvari. Ideja toga je da dobijate podršku u ono što se zove off-hours, znači ne ono 9 do 5, nego da i u 7 i u 9 možete da komunicirate sa svojom bankom. I nije smanjen, odnosno jeste smanjen broj filijala, ali kako se zove, ono što je bitno, back office je povećan zbog toga što sada ta digitalna branch je dobio veći broj naloga, pa sad procesuiranje kredita, za to treba više ljudi. Ja mislim da se to presipa iz jedne i druge strane i da ta priča o smanjenju broja zaposlenih nije tolika. Nije, naravno, i ovaj primjer koji je Nebojša dao vezan za lekare i čitanje radioloških, gledala sam taj, da kažem, kratak film o tome i kaže kad se udruži ta, jeste,
veštačka inteligencija i robot koji čita rezultate zajedno sa vrhunskim stručnjakom, tek onda se postižu najbolji rezultati. Tako da, svuda, to je, da kažem, pokazatelj da jeste, da, roboti mogu da reše dobar deo problema i da se eliminiše dosta veliki procenat greške, ljudskog faktora, ali uvek negde tu moramo da imamo na umu da, da su nam potrebne, da kažem, ljudi koji će na neki način sa svojim profesionalnim prosuđivanjem pomoći da tu mašinu i prevashodno napravi, a s druge strane da je omoguće da i ona može u trenutku da rešava probleme koji nisu tipični. Jer mašine i dalje rade na principu ponavljanja istih stvari u istom obliku i tako dalje. Naravno, postoje tehnologije u koje ja ne mogu sad da ulazim, da se usložnjavanje tih problema, usloženi ti problemi mogu da rešavaju veštačkom inteligencijom i robotikom, ali ovde govorimo o tome koliko smo mi sada svesni toga kakvi ljudi su nam potrebni. Ajde sad da zanemarimo, trebaju nam mašine i jeste, digitalizovaće se većina toga. I sad se ovde do te mere mi imamo i naravno i detaljnije, i to ćete videti u našim izveštajima koje možete da uzmete po izlasku, koliko je porastao recimo procenat ljudi koji smatra da emocionalna inteligencija najvažnije sposobnost ili kvalitet koji zaposleni moraju da imaju. Znači, bez obzira što se nalazimo u sferi digitalne revolucije, i dalje se insistira na emocionalnoj inteligenciji i više nego pre. Ali zar to isto nije logično? Ako smo one repetitivne poslove outsourcovali robotima i veštačkoj inteligenciji, ostalo nam je da komuniciramo. Samim tim nam trebaju zaposleni koji su dobri u komunikaciji, koji su dobri da prepoznaju potrebe drugog kolege, korisnika i tako dalje. Tako da i to podržava jedno drugo. Digitalizacija je tu, ona utiče na samo poslovanje, samim tim skillovi koji su potrebni su oni koji su vezani za komunikaciju i razumevanje drugih ljudi. E, ajde sad da vidimo kako ljudi koji vode ove velike sisteme, kako oni vide sebe i kako svoju svest o svojoj digitalizaciji pokušavaju da dignu na viši nivo, jer to takođe postaje važno. Imate okruženje koje zahteva od vas da se i sami digitalizujete, a verovatno, kada govorimo o poslovnim liderima, to su ljudi koji su u proseku barem preko 40, najčešće preko 50 godina, neko ko nije baš sasvim ono nov kad je tehnologija u pitanju, i kako oni sebe zapravo, to je možda jedno interesantno pitanje koje je u anketi. Pa to je ono što smo rekli, znači ako su promene oko nas, ako smo svesni da moramo da se prilagodimo i ako tražimo neke drugačije ljude koji će da rade za nas i rešavaju sve te probleme za nas, a onda moramo mi šta da tapkamo u mestu i da budemo isti kao pre 10 godina. Pa mislim da to ne može tako. I sad smo pitali lidere koje su to veštine koje oni smatraju da rade dobro, znači koje su to nove veštine koje oni stiču u tom IT svetu ili digitalnom svetu, i evo, to su neki rezultati. Kao što vidite, jedan vrlo mali procenat kaže da trguje kriptovalutama, gubi verovatno pare, tako da pretpostavljam da će u narednim godinama taj trend biti upward i vidjet ćemo veći procenat tih. Znači, i dalje jako mali broj ljudi je u kontaktu sa uređajima koji su zasnovani na veštačkoj inteligenciji. Mislim da je finansijski sektor se pokazao kao jedan od onih u kojima je veštačka inteligencija najviše zastupljena. Dobro, polovina njih kaže da koristi neki CRM, o kome si Nebojša ti govorio. Takođe, društvene mreže su negdje bile indikativne da objasne da li su to ljudi koji uopšte koriste socijalne mreže, da li se oni bave svojim profilima i tako dalje, tako da i tu negde polovina njih kaže da oni to rade sami. I kažem, dosta mali procenat za onoliko koliko se smatra da je potrebno, negde 66% njih kaže da menjaju i prilagođavaju softverska rešenja. Tu bi recimo procenat trebao da bude dosta veći. Hvala, Biljo. I imamo sada još jednu, ajde da kažem, sekciju ovog našeg globalnog istraživanja koja se tiče teme globalizacije. Pričamo o promenama i ono što je globalizacija već sada vidljivo promenila ili nije promenila su takođe neka pitanja na koje naši globalni lideri odgovaraju. I sad već, kažem, unazad nekoliko godina se taj sentiment dosta dobro iskristalisao.
već sada praktično skoro svi veruju da je globalizacija nešto što jako doprinelo tome da se poveća mobilnost i ljudi i kapitala i informacija, naravno, i takođe da, je, da, da se na neki način globalizacija usmerila ka, ka nekom smanjenju razlika u globalnom bogatstvu. E sad, kada pogledamo te neke pukotine, jer danas govorimo o tome kako je svet nekako ipak postao i počinje da bude fragmentiran, globalizacija se nekako dovršila je ono što je bilo najznačajnije i već i postoje tu neke ozbiljnije pukotine i na kraju govorimo i o kraju Vašingtonskog konsenzusa, o tome da još uvek ne znamo kako će izgledati multipolarni svet, ali to su takođe teme o kojima smo sa našim, kao i svake godine, razgovarali i sa našim poslovnim liderima. Šta su sad tu neki, neki trendovi i neki sentiment po pitanju tih tema iz domena globalizacija? Podjele su zapravo sve veće. Sve više, da kažem, okrenutosti osjećaja da se nacionalizam i da se neki nivo društvene kohezije pravi u pogledu kontrasta u odnosu na političke unije, znači razdvaja se na neki način taj trend. Sve manje imate integrisanost kroz ekonomske unije i jedinstvene ekonomske modele, imate potrebu da se na neki način regioni povezuju međusobno, znači globalizacija na neki način pokazuje da se privodi kraju i neke tendencije su očigledno vrlo upečatljive. Šta se tu može još da zaključi? Nemamo više jedinstven sistem vrednosti u svetu. Imamo sad već pomaljanje nekog, da kažemo, sistema vrednosti koje ćemo, vidjet ćemo na nekom od ovih poslednjih slajdova. Šta je to što recimo, gde su to dobrobiti od globalizacije, gde su u stvari problemi na koje su se svetski lideri osvrnuli. Evo samo da pokažem taj slajd. Evo ga ovde. Na pitanje šta je to što je globalizacija donela i u kojoj meri imala pozitivan doprinos u nekim od oblastima, vidimo da su to stvari u kojima se nešto dogodilo evidentno, a u kojima opet s druge strane neke stvari nisu postignute. Znači, globalizacija je očigledno doprinela da se poveća kretanje roba i ljudi, obezbedila je pristup univerzalnoj infrastrukturi, mi govorimo o dostupnosti svega toga i povezivanja, i to je taj internet koji nam je svima dostupan, i zakonska regulativa na neki način opet kroz globalizaciju usaglašena. Ono, međutim, što svetski lideri prepoznaju da je globalizacija nije donela one rezultate na koje su svi računali, je da li je došlo do smanjenja razlike između bogatih i siromašnih, zapravo tu se zapravo mnogo toga nije dogodilo i globalizacija je tu zatajila. Takođe, efekat sprečavanja klimatskih promjena koji nije došao i tako dalje. Vratit ću se samo za trenutak na ovaj jedan slajd, ko će imati koristi od budućeg privrednog rasta. Dakle, to je upravo opet ova činjenica da danas imate svet za koji mnogi veruju da će nastaviti da bude polarizovan i tu smo praktično podeljeni. I kad pogledate i srpsku anketu i anketu na nivou svetskih lidera, da li će sve te prilike, znači, ići u pravcu da imamo veću dostupnost svega toga svima ili će to otići jednom manjem broju ljudi, tu su utisci podeljeni. I negde, ako pogledate geografski, azijski privredni model i sentiment kod azijskih lidera je takav da će, da oni smatraju da se svet kreće u pravcu ravnomernije raspodele bogatstva, dok ovaj, da kažem, dominantno anglosaksonski model negde i sentiment koji prevladava u tim zemljama, pa čak i u našim, da kažem, ovim regionima i u centralnoj istočnoj Evropi, više govori u prilog da je sentiment takav da lideri veruju da će se polarizacija ekonomskog bogatstva nastaviti da događa i da će zapravo benefiti veće kreiranje bogatstva ići ka opet jednom manjem broju ljudi. Tako da to takođe upućuje na neke globalne trendove, ali i na tu polarizaciju azijskog i, da kažem, evropsko-transatlantskog modela koji je do sada bio dominantan i koji je na kraju bio nosilac tog procesa globalizacije. Mi smo tu otprilike negde prošli kroz sve važne teme koje smo imali da podelimo sa vama, a kažem, Biljana je već pomenula da je to i u izveštaju.
naravno, Biljo, samo izvoli još par nekih zaključaka. Da se osvrnem na ovo što je vlada rekao, da su ti negativni rezultati globalizacije, taj povećani jaz između bogatih i siromašnih, recimo teme kojima se firme na globalnom nivou bave u smislu pronalaženja neke svoje više svrhe, postojanja, doprinosa društvu i tome slično, i da mlađi svet koji dolazi u stvari prepoznaje to kao jednu veliku vrednost. To sam samo htjela kažem. Hvala, Biljo. Nebojša, ćeš ti još nešto da nam kažeš? Ajde, nisam, što bi se reklo, doveden na pričanju globalizacije, ali ne mogu da ne prokomentarišem. U suštini, taj azijski svet, njihovo vreme dolazi i oni su u rastu i distribucije kod njih takva da i neko na nižim lesticama vrednosti osjeća da se pozitivne stvari dešavaju. Dok kod nas, recimo, ajde, ako ja pričam iz ugla IT-a, pa vama, što se tiče digitalnog marketinga, dve kompanije uzimaju 60% novca, 87% srčeva se dešava na pretraživaču jedne kompanije. Primer iz 2012. ako poredite tada u Kini, WeChat nije postojao, WhatsApp je već bio jako dobro razvijen, Facebook je kupio WhatsApp da ne bi mu bio konkurent i WhatsApp skoro pa beskoristan posle 5 godina, a WeChat je postala platforma za toliko toga u Kini. Dakle, da u suštini, to negde i jeste odraz onog što je vidljivo, a to je da Azija je trenutno mnogo vibrantnija i mnogo aktivnija ekonomski, i to se negde očitava u ovim vašim rezultatima. Evo, nadam se da smo uspeli da vam makar u ovako jednoj sažetoj formi predstavimo ove rezultate naše globalne ankete. Izveštaji su tu. Vama hvala na pažnji. Ako imate bilo kakvih pitanja, mi smo naravno još uvek tu, evo, privodimo polako panel kraju zbog vremena koje je predviđeno, ali tu smo da odgovorimo eventualno neka pitanja, i hvala vam na pažnji.